voćna torta s keksom i jogurtom sastojci potrebno je 1. 2 keksa 1. 2 le jogurta 1 čaša kisele pavlake 5 kašika šećera u prahu 1. 2 ke jagoda ili drugog voća, 300 g šlaga, 3,5 dol kisele vode, 100 g čokolade ili 3 kašike tamnog eurokrema priprema keksi izdrobiti u posudu, dodati šećer u prahu, pavlaku i jogurt dobro izmešati i rastanjiti u kalup na rasklapanje. Polovinu jagoda poređati po keksu. Umutiti 100 g šlaga sa 1 dl vode i dodati 3 rebra izrendane čokolade ili eurokrem i premazati preko jagoda pa opet poređati drugu polovinu jagoda. Umutiti ostatak šlaga sa kiselom vodom i ukrasiti tortu po želji postoje ostajala u frižideru bar 2 sata i skinutu kalup. Odgore naredna ti ostatak čokolade. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.